imamo okružni odbor, imamo gradski odbor, imamo opštinski odbor. Ko je ko? Vi ste viđeni član Srpske desnice, da li ovde ima i politike? Znam da je gospodin Svetozarević u vašoj stranci. Kao što i sami znate, Srpska desnica je pružila podršku, javnu podršku Subnoru, gradskom odbora Subnor i naravno i okružnog u vezi ovog problema. S obzirom da smo bili i prisutni na konferenciji kad su sazivali prošle nedelje i saznali neke činjenice koje dosta govore o tome da će ova licitacija, ukoliko je uopšte i bude, biti stvarno nelegalna, odnosno prodavaće se imovina koja je, tako reći, pravno sporna. Taj deo parcele je 1. maj prodao 2006. godine Tigru, Tigre 2016. prodao drugom pravnom licu, sada je opet 1. maj po treći put prodaje na licitaciji. Nešto što je već prodato. Bukvalno je napravljena jedna pravna papazjanija i zbog toga i podržavamo Subnor kao jednu od organizacija koja... Jel imate advokata, vi ko sad ovo prati? Ne znam, Dragan, to vodi pravni tim. Imamo čitav pravni tim, sad u ovom trenutku nije problem. Ja sam samo hteo, mi smo podržali Subnor u ovom delu problema, baš iz tog razloga što i Srpska desnica i Subnor neguju te tradicionalne vrednosti obeležavanja istorijskih značajnih istorijskih datuma naše srpske slobodarske. Da li je gradska uprava partner u ovim razgovorima sad ili ne? Ne znam, pravo da vam kažem. Jeste vi razgovarali sa njima? Njima je sigurno stalo da postoji neki red u organizacijama. Pa znate kako, prosto taj problem traje kod njih, koliko ja znam, i dok sam bio u gradskoj upravi, to je datiralo još pre toga. Naravno, mislim da trebalo bi grad tu da posreduje. Okay. Na kraju krajeva, ja sam i malo pre rekao, podržavamo aktivnost ovu gradskog i okružnog odbora Subnora u zaštiti. Imate neku poruku za gradsku upravu i gradonačelnika? Pa ne, mislim da je došlo vreme da se stavi tačka jednom na tu njihovu, da kažem, podelu koju već imaju godinama i evo bi moj apel. Oni priznaju jednu organizaciju. Da sednu zajedno i neka se na kraju dogovore. Prosto je neverovatno da 10 godina, koliko 15, ne znam, traji ta neka podela kod njih.